Poezija se smatra najstarijom vrstom književnosti. Nekada se doživljavala uzvišenom. Da li je aktuelna i danas? Mislim da jeste. Nikad neće zamreti poezija. Uvijek će biti onih koji će vidjeti u stvari lepotu te poezije. Mislim da jeste jako bitna. Sad, da li je aktuelna, to zavisi od pojedinaca, ali bitna mislim da jako jeste. Ja mislim da je to samo plasirano u nekim novinama i medijima da je poezija i književnost nezastupljena. Poznajući decu koje ja predajem, izuzetno su inteligentna, talentovana, čak vole da čitaju i pišu poeziju i pišu lirske sastave, veoma lepo se izražavaju. Povodom Svetskog dana poezije u Pazovačkoj gimnaziji održan je javni čas srpskog jezika i književnosti, na kome su učenici govorili stihove svetskih i srpskih pesnika, ali i svojih školskih drugova. Ja svoje pesme pišem tako što zamislim neku melodiju u glavi i onda ih na tu melodiju napišem tekst pesme, tako da one po meni imaju pravi smisao tek kad se otpevaju. Ali mogu da se recituju i trudnice da tekstovi budu što lepši, uglavnom su to ljubavne pesme. Pišem sa različitim temama pesme, pišem onako ponekad, u naleta inspiracije, tako da uživam u tome. Ta ljubav se javila još kad sam bio mlađi, da tako kažem, nisam ni znao o čemu se tačno ni radi, nego sam eto tako pomalo pisao, nešto dok nisam shvatio stvari da to ima smisla, dok nisu neki ljudi koji imaju još iskustvo od mene dali neke pozitivne kritike. I u vrtlogu okeana pena se novih kapljica beli, tu je sva voda i sviju dana, reka nas spaja, a kopno deli. Nekada su se i srca osvajala stihovima i emocijama utkanim u njih. Današnji momci nisu tako romantični, tako da jednostavno oduševila bi se kada bi mi došao ispod prozora i neko govorio stihove. Možda se danas manje vrednuje, ali moć stihova ne treba ni podaštavati.